Da, evo, poželit ćemo dobar dan i dobrodošlicu, vrlo kratko i jasno, ali od srca, Usnija Redžepova. Dobar dan. Kako ste, Usnija? Pa evo, mogu da kažem da je lepo, pogotovo sad kako se malo vreme promenilo, pa je hladnije i podnošljivije. Dobro, sada malo možemo da dišemo, da se odmorimo od one toplote, pa nek nam dođe pravo leto, je li tako? Je li zna Usnija već gde će na more? Pa ja bi trebala da odem na jedno krstarenje sa mojim prijateljima po Grčkom moru, na jednoj jahtici. Lepo zvuči. A kasnije normalno Budva i Crnogorsko primorje. Da li mogu da zaključim da Usnija voli putovanja? Pa svakako, s obzirom da inače naš život je vezan za putovanja. Mislim i pored toga što svak smatra da mu je dosta više putovanja i tako. Međutim, ja sam uvek sretna kad mogu da upoznam nove zemlje, nove ljude, da steknem nova poznanstva, dobre prijatelje i tome slično. Koja su putovanja ostala u sećanju? Pa ja ovako kad me neko pita koji je grad ili odnosno zemlja koju ja najviše volim, to je zemlja Meksiko i Mexico City grad kao grad, jer čini mi se da taj grad onako pruža mogućnost da čovek živi i 2000. da doživi u stvari 2000 godine unazad i ovo što se danas. Znači bili ste u savremeni Meksiku? jedan život, da. I je li u planu da odete ponovo? Pa ja verujem, ako se ukaže neka prilika, a za neke ovako ozbiljnije starije godine, kako bih rekla, možda da napravimo ovako jedno svoje putovanje. Pa ako volite Meksiko, onda morate da volite i začinjenu ljutu hranu. Sigurno. Samo pravo, jel da? Sigurno. Evo sada smo zajedno odgledali ovaj Cakanin recept, stvarno se Cakana trudila i mnogo toga nam je napravila i kaže Usnija, super je, kaže, ova rubrika. Ljudi uglavnom misle pa ove nešto ništa, kaže, ne znaju ni da kuvaju, jel da? Kako je Usnija u kuhinji, jer ste vi spretni? Pa ja moram da kažem da ja svakodnevno kuvam, jer volim u stvari baš ta kuvana jela, s obzirom da na putovanjima jedemo roštilj ili ne znam šnicle, ono nešto što je konkretno i što znate šta dobijate kad treba da pojedete, a kod kuće onda ovo što malo treba tako da se začini, da se malo dodaju stvari koje ovako ne može da se u restoranima nađe i ja to svakodnevno kuvam. A šta je to, na primjer, kada bi sada kamera ušla u kuhinju Usnije Redžepove, šta bi nam to Usnija kao najdraži specijalitet spremio? Pa meni najdraži specijalitet je bosanski lonac, moram da kažem. Onako u jednom zemljanom čupu, pa svo moguće povrće unutra i mesa, raznog mesa, tako da to tako malo polako se krčka. Nije mnogo problematično da se spremi, ne oduzima puno vremena, a vrlo je ukusno. Već kad pričamo o hrani... A moram da kažem da Cakaninu kuhinju dobro poznajem, tako da mi eto tako i družimo i prijateljujemo i moram da kažem da ona baš je meraklija za dobre specijalitete i za dobru hranu, za dobru klopu, a eto vidite da to ume i dobro da spremi. Jeste, to se na njoj uopšte ne vidi. Nije. A boga mi ni na vama. Ja samo moram da otkrijem, ako će biti tajna, i nije takva tajna, zato što je Cakana u ovom prvom delu, to da napomenemo, recepta, pravila je jedan kineski specijalitet. Inače, Cakana pravi zaljubljenik u kinesku hranu, tako da ona to često pravi, a i u salate. Vidjet ćete kasnije 1000 vrsta salata. Tu je za te specijalitete kineske kuhinje i Zvorinka Milošević poznata. Ona je moja komšinica, pa je skoro baš Cakana rekla, kad smo se onako našli nas tri, ajde kad ćeš da spremaš tu tvoju kinesku kuhinju, što nas ne pozoveš već jednom da dođemo. Evo, mi sad pričamo o kuhinji, pa kaže Usnija iz Zvorinka je sjajna kuvarica, ide često kod Zvorinke. Cakana je sjajna kuvarica, ide često kod Cakane. Sama dobro kuva, a kako održava tako dobru liniju godinama unazad? Ovako, kad mi se nešto dobro jako sviđa i dopada da je pojedem, ja onda saista dobro pojedem, dok ne zadovoljim svoju dušu. Ja volim čokolade i onda, na primjer, pojedem celu jednu čokoladu, onako od 200-300 grama, zavisi i to sa lešnicima, onim krupnim lešnicima. A inače, ali zato onda u toku dana povedem računa taj drugi ili treći obrok ako postoji, da to bude nešto sasvim malo. Jednostavno, jedna umerenost u tom jelu, odnosno balansiranje onoga šta unosim.
Znači, ipak se dozvoli onako jedan pravi obrok, a Kad je onda dobro, se kad nekoliko odem u dana goste, meni je pazi. najneprijatnije kad mi dođu u goste pa kao ja držim dijetu. To me zaista onda i prosto izderivira i nije prijatno. I mislim da ljudi ne bi trebali to sa svojom dijetom da uopšte opterećuju druge ljude, nego jednostavno povedete tu, zadovoljite domaćina i a posle toga ima vremena da se to balansira, da se izjednači, da tako kažem, ta neka kaloričnost sa tako nekim vrednostima, ne znam, za gojenje. Jel se bavite sportom ili ne? Naprotiv, ja sam vrlo lenja i godinama se spremam kao da ujutru rano ustanem i da malo potrčim, ali od toga nema ništa. Dobro, eto, dragi dame, to vam je dakle recept. Ne morate nešto posebno da se bavite sportom, jel da? Samo da se balansira doručak i večera. Jeste i vodite računa o kalorijama koje se unose. Jel tako, Usnija? Dobro, evo, za sam kraj, mi smo se malo raspričali kao dve prave ovako žene, možemo da skuvamo i kafu. Samo da pitamo Usniju sledeće. Naime, prošle godine je izdata, čini mi se, kaseta. Prošlo je puno vremena. Mislim da već publika i očekuje novu, ali sad i CD izađe i šta se tu zapravo dešava? Pa meni je jako žao što sa tim CD-om ja imam zaista velikih problema, zbog čega i kako ne znam, zaista nisam upućena, ali evo još uvek čekam kao i čekam taj CD i čekajući taj CD ja nisam pripremala novi materijal, iako pesme stižu normalno od raznoraznih kompozitora i tekstopisaca, ima bar jedna ovako, jedna pesma koja me zaista oduševljava i koju smatram da će dobro proći, za koju smatram, a verovatno će ta pesma biti ta koja će i povući ovo drugo da radim, tako da negde u jesen bi zaista morala već da izdam jedan nov materijal. Pa ja mislim da to publika i očekuje od Usnije, jer stvarno vas dugo nije bilo i vreme je za nove pesme, za novi materijal, da vas malo čujemo. Hoće to biti onako samo, eto, da to kažemo u vama svojstvenom stilu? Pa jeste, ja se trudim da nekako održim taj stil te južnjosrbijanske pesme sa dosta primesa izvorne muzike i to naše bogatstvo, te naše izvorne muzike, da nekako stopim, napravim jednu sintezu možda između ovoga novog i starog i tako. Otprilike to je to.